Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o blagdanskim tragedijama. Znači, lagano, slobodnim stilom. Naime, o čemu se radi? Imam ja jednu jako dragu prijateljicu. Ako gleda, ja je pozdravljam. Naime, što je ona meni rekla? Kaže ona meni kao, ja Ognjena, kao, ma super ti je kanal, ali znaš, malo si preozbiljna. I kao, daj ti to malo, razigraj malo. Znači, kao, daj, ubaci malo humora. I sad kaže, on je kao, pa dobro, okej, ali ono koje ne vidim, ja tu baš previše humora. Nema tu previše mjesta humoru. Ali, ali na neki način bila je ono u pravu. Ja mislim da trebamo možda ubaciti humor u sve, znači u sve s čim se suočavamo i najstrašnija stvar je ono ako je malo zaodjenuta u humor, lakše ju probavimo. Jel? A ono što je isto velika stvar, držim da je kada vi možete pogledati neke stvari unatrag i vidjeti ih s humorom, mislim da onda uistinu znate da ste ih prevazišli. Zapravo ne vidjeti ih s humorom, nego možda vidjeti humor u tim stvarima. Tako da, evo sad ću ja pokušati, mada ja sam... Ne znam, ljudi kažu da sam veselica, ja sebe doživljavam relativno ozbiljnom osobom, ali šta ja znam, dobro, ovisi to sve, jel, o temama. Imali smo video o tome kako narcisi, zapravo zašto narcisi unište blagdane i šta je to u njima da unište blagdane. I sad bih ja malo o nekim mojim blagdanskim tragedijama. Znači, šta sam ja znala doživjeti? Znala sam doživjeti, recimo, znam da sam jedne godine, kao, baš je bio Božić. Ovo je baš bio Božić i sad kao odo ja kupiti jednu jako lijepu. I stvarno je bila lijepa košulja. Bila je lijepa trusardi košulja. Znam da je, znam da sam je kupila na otplatu. Nebitno. I još ja to kao trgovkinji, kao pa Božić ovo, ono kao, pa dajte vi to meni lijepo smotajte. Ma ja divno, slavodobitno, ja to stavim ispod bora. Ma fantastično. A bila je lijepa košulja, onako crna, pa sa nekim onako uskim prugama. Zapravo, ono, mogla ići i na casual varijante i na svečane varijante. Tako da, ono, pun pogodak, jel? Bar se meni dopadalo, jel? I dođe taj Božić i sad kao nešto, otvaraju se ti darovi. I otvori on tu košulju i gleda on mene i kaže kao, a čo si to kupila u Rijeci? I sad ja kažem, jesam. I sad, ali ja vam što ne kažem, kamo to sad ide? Pa je, znaš, do nas ne dođe tako dobra roba kao recimo u Italiju. Znaš, za Italiju oni naprave bolju robu. Ja ovako gledam i samo sam počela razmišljati o onim mojim otplatama. Ono kao, još je nisam platila. Ali ne, to nije dovoljno dobro. I kako se vi osjećate? Ja se zapravo ne sjećam da li on meni rekao hvala. Da li on meni nakon toga tipa onako kao rekao, ma dobro, nema veze, kao hvala, pa lijepa je košulja. Jel? Ali u biti on je u potpunosti se onako... Ogadio mi je taj poklon, jel? I zapravo totalno je uništio tu neku moju pažnju koju sam mu napravila, jel? I šta je sad tu poanta? Vi se osjećate bez veze. I vi se osjećate ono neadekvatno, ono kao ja, pa ja ne znam kupiti poklon. Ma nije istina, nije. On je nepristojan. Da je ne znam kako, ako ste dobili poklon, vi znate da... Kad vam osoba kupuje dar, ona se u biti potrudi. Ona nastoji vam kupiti nešto što vam treba i što će vam odgovarati. Jel? Tako da, i mislim, naravno, njemu je u tom trenutku trebala baš crna košulja, tako da, ali nebitno. Bilo bi bolje da si mi kupila u Italiji, a ne u Rijeci. Jel? To je bila jedna stvar. Onda znam da je jednom bila jedna situacija. Zapravo je to ispalo komično, ali mislim da je mene tu onako spasila neka možda moja sreća i to neki moj čak autoritet. Naime, što se dogodilo? Isto je bio Božić. Da, fakat, oni su to ne, ja u retrospektivi kad gledam, oni fakat redom uništavaju te Božiće, jel? Isto je bio Božić i ja kupim
neki supersonični brijač, ono, od baterije. Znam da je bio Philips I bio je najskuplji u dućanu, jer je on volio, mora sve to biti najskuplje, najbolje. To je bio neki novi model. Znači već kako te kuće u biti uvijek izbacuju te neke nove modele pred Božić, jer u biti onda im poraste prodaje i ljudi će kupiti. Uvijek će biti neko tako koji će to kupiti. U te godine sam to bila ja, zašto? Zašto? To je bio jedini takav aparat u trgovini, a to je bila neka dosta velika trgovina ovih elektroničkih uređaja, tih aparata, bijele tehnike, čudo. I znam da mi je žena, znači, iz izloga vanila da mi pokaže taj aparat, ovo ono, i sad ja kao gledam, kužim, ono, kao brijem se svaki dan, sve mi jasno, jel? I dobro, i kupim ja taj brijač i nisam ja išla za tim, isto da ono, ako ona meni to spakiraju, ja kažem, to mi je poklon, dajte vi to meni zapakirajte. I znam da sam i taj uzela na otplatu, bio je skup kod Svetog Petra Kajgana. I, okej, okay, i sve je to sređeno i... Opet poklon ispod bora, vamo namo. I onda je poklon nije ni otvorio. Znači, šta je on napravio? On je skinuo, znači, taj omot, vidio kutiju šta je to, on ga otvorio nije, nego je rekao, aha, to je brijač, jao, baš super. Znaš, počet ću ga koristiti kad mi ovaj dotraje, znači, taj aktualni. Ne znam da li mi je rekao hvala ili nije, nebitno. Ja ono ostala ko pegla. I sad kao dobro. I sreća da nije prošlo ni mjesec dana. Otvori on tu kutiju. A u kutiji sve osim fakat tijela brijača. I sad gleda on, gledam ja i kako meni ništa nije jasno. Ja meni kao šta si ti to meni kupila ovo ono, pa rekao ništa, kupila sam ti brijač. Još je rekao kao pa bio je jedini u trgovini, kao pa nema ga u kutiji. I fakat brijača nije bilo u kutiji. Ja rekao šta će, i naravno ja sam bila kriva jer eto nema brijača. Ja rekao ništa, rekao pusti, a ja sam čuvala račun zato što sam ga uzela na otplatu i onda čuvam račun. Eto, krediti su nekad jako dobra stvar. I ja se čuvam račun i ja znam, rekao daj ti meni sve te kutije, čuda vamo nama. I nisam se ja htjela ulaziti u polemiku s njima, ali znam da sam već bila dobrano iziritirana, jer sam baš bila na onom rubu da mu kažem, mislim ono da si otvorio taj dar na vrijeme, otišla bi sutra dan već u trgovinu, a sad nakon mjesec dana ko zna kako će me primiti. Ali ništa, ja žena s misijom, rekao daj ti to meni sve. U krajnjoj liniji trebala sam mu reći, znaš šta, frigaj se, nisi otvorio na vrijeme i sad neka si bez brijača. Ali kao, ajde, nema veze. I odem ja u trgovinu i ja kažem, rekao, slušajte, situacija je ono nadrealna. I rekao, ali rekao, to se dogodilo i itd. I se trgovkinja mene gleda i ja kontam da je ona meni povjerovala. Ja kontam da je ona vjerovala da ja ne bi ukrala to, jel? I ona meni kaže kao, pa znate, ja vam to ne mogu ništa, kao, ali kao, možete otići kod šefice, šefica je tu, drrr. I odem ja kod šefice, ja kažem, rekao, slušajte, tako, tako i tako. I ona mene onako gleda, jel? Sreća, mislim, ono, valjda sam i njoj ulila povjerenje. Ona mene gleda i kaže, znate, gospođo, vjerujem da vam se to dogodilo, a plus... imamo jedan višak na stanju. I ugotovimo mi da je to bilo kako su oni to vadili iz izloga, pa otvarali, pa ne znam šta. I jednostavno su, mislim, ono, to je ono božićni šoping i u onoj cijeloj strci i gužva u trgovini. Jednostavno su zaboravili staviti taj brijač u kutiju i to je jednostavno tako prošlo. I stvarno žena meni da taj brijač i ja ga slavodobitno odnesem doma. Ali meni je došlo da mu ga onako zafrljačim u glavu i kažem evo ti tvoj božićni poklon krajem siječnja. Jel? Tako da, ali nema veze. Mislim, smiješni epilog te priče je da se ja u istoj trgovini nakon nekih 6 mjeseci išla kupovati epilator. A mislim, to je veliki neki elektromaterijal, već ne znam kako se zove taj dućan. I ja kažem, reko, dajte mi to i kao ja s tom kutijom onako stav na blagajni i meni žena na blagajni otvori kutiju i sve vadi iz kutije. Ja reko, pa nemojte vaditi, pa to... ne, kao to nam je pravilo poslovanja. Znači,
kod naplate, kao moramo sve vaditi iz kutija da vidimo da je proizvod i svi elementi proizvoda da su u kutiji. A ja onako samo pomislim, pitam se zašto je to. Evo, tako da, to je bila ta priča s poklonima. I znam da je jednom isto bio Božić. Ovo je bila priča s hranom. Ovo će biti sad priča s hranom. Znam da je... ja jedno, dva tjedna govorim kao, joj, šta ćemo kuhati, pa šta ćemo jesti? Rekao, ono, ješćemo šta god hoćemo, ono, samo daj se izjasni. I on meni se izjašnjava dva tjedna da mu je baš super šta god ja napravim, ja dobro kuham itd. I kao, može, mislim, ono, nek ja napravim šta god hoću i okej. Okay. I sad ja ono kao uzmem. Baš znam da sam našla jedno, taman je bila dobra purica, dobre veličine, ni prevelika, ni pre... Ono, baš je bila taman. I ja to lijepo i zapacam i napravim nadiju. Ma čuda, i baš napravim jedan, ja, baš lijepi ručak, ono, bez lažne skromnosti. S guštom sam ga radila i baš mi bilo super. I sad ništa, ono, ništa, apsolutno ne sudjeluju u tome. I ja serviram taj ručak, u biti taj kasniji ručak, i kao, sad ćemo mi jesti. I on onako pogledajući. A ja mislim se njemu par navrata još i rekla, pa kupila sam puricu, pa ovo, pa ono. Znači, sve to ja radim, apsolutno nema njegove participacije. I, i ja to stavim na stol i on mene onako pogleda, da li sam ja luda, pa da ja ne znam da on ne voli puricu. Jako pegla. I on se demonstrativno digne i ode se skuhat hrenovke. I ja mislim da u njegovoj glavi sam ja bila tako aja zločesta da kako sam mogla tako nešto napraviti da on mora za Božić kuhat hrenovke. Znači, na taj način su narcizi stvarno uvrnuti. I evo, ja ću vam biti iskrena, ja nisam zapravo pričala ove priče previše jer sam smatrala da su zapravo žalosne i smatrala da se niko tako ne smije, ne da se niko ne smije tako ponašati, nego da čak ne smijemo druge opterećivati tim takvim pričama, jer u jednom času ja sam isto dopuštala to ponašanje, tako da i ja sam spremno preuzela taj dio svoje odgovornosti, ali nekako došao je trenutak gdje ja mogu bez problema pričati o tome i čak mi je, zapravo sad kad pogledamo retrospektive, sad mi je zapravo smiješno, samo da se razumijemo, kad sam to proživljavala, bilo mi je sve samo nesmiješno. Ja znam da sam znala govoriti onako u šali kakav je bio Božić, ja bi uvijek rekla tarantinovski i stvarno je to uvijek bio neki Tarantino scenarij s elementima Davida Linča, ali ne dajte da vas linčuju. Šta da vam kažem? Evo, nadam se da su vas ove priče nasmijale i ne želim da vas ove priče ražaloste, jer iskreno ću vam reći, mene više ne žaloste. Namjerno sam ih podijelila jer vidim u radu da jako teško otkrivamo te neke praktične detalje života s narcisima, jer su toliko bizarni da prosto nas bude sram pričati o tome, ali znate što ću vam ja reći? Niste vi krivi. Vi niste krivi ako se osoba ponaša neadekvatno, nepristojno, neprimjereno. To nije vaša krivnja. I zato vas nema šta biti sram, znači, reći šta vam se dogodilo ili šta ste proživjeli. I u jednom času to je dio vas. To je dio vašeg života i nema veze. Idemo dalje. Život treba promatrati kao etape. Evo, a ja se nadam da, da ulazimo svi u jednu dobru etapu života. Ja se nadam da vam ovaj 12. mjesec stvarno donosi veselje i da ste s ljudima koje volite. I ja vam želim da vam nadolazeći blagdani isto budu predivni i puni stvarno radosti, veselja i da, ne znam, kad ste ispod dekice, da to bude sa nekom osobom koju jako volite, koja vas jako voli. Neovisno ko su te ljudi i ko su te osobe. Evo, hvala vam što ste sa mnom i hvala vam na ovom vremenu. Hvala vam što me pratite. Evo, meni je užitak raditi s vama i dijeliti moje iskustva s vama. Da pa će vi isto ostavite ako želite u komentarima neka svoja iskustva. Pa nek se svi zajedno nasmijemo, nema veze. Treba, kako je rekla moja prijateljica, trebaš ti to malo razigrati. Tako da evo, ja vam želim da budete razigrani, zdravi i veseli. Do sljedećeg razgovora. Svako vam dobro. Ćao.